Aleksandar Josifovski iz Ohrida, tu su baka i mama. Noćas da te nemam, neba, da ležim budan na postelji od snijega. Bijelo dugme je u pitanju. I tiho, tiho, neka druga žena moje ime doziva kroz noć. Dobar unuk. Da. Dobar, a? Dobar, super. Vidio sam u snu Liljan bijeli, crne konje i svatove bez pjesme. I tiho bez glas odlaze nekud neki dragi ljudi. Gdje, a gdje ružan sam. E sad je jako bitno gore visoko. Hej noći, stani zora, nek svane. Hvala lepo, čuli smo Aleksandra Josipovskog iz Ohrida. A sada Miloš Kovačević iz Temerina. Ovde su brat i kum. Ostavi mi makar sina. Prva pesma koju peva Šaban Šaulić. Miloš je u timu Marije Šerifović. Znani smo prvi u čijem domu vatra se gasi, ostaje se ta. Ali se pitam, gde je sad ono što s tobom gradi sva ona leta? Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sne, u srcu bol je bolna praznina. Odnosiš sreću, odnosiš sve, ostavi mi makar sina. Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sne, u srcu mom je bolna praznina. Odnosiš sreću, odnosiš sve, ostavi mi makar sina. Ti si beše kum, kum, kum. A ti si brat? Brat. Da, mlađi. Vidi se, jedini. Premladi. Premladi. On je promenio nekoliko već zanimanja. Jeste. Je li tako? Da. Ali voli da peva. To je osnovno. To je prva stvar. Daj Bože i da ostane. Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sne. U srcu mom je bolna praznina. Odnosiš sreću, odnosiš sve. Ostavi mi makar sina. Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sne, u srcu mom je bolna praznina. Odnosiš sreću, odnosiš sve, ostavi mi makar sina. Ostavi mi makar smo Miloša Kovačevića. Sad se prebacujemo ponovo na Dohri da odlazimo. Tu su deka i baka sad zajedno. Volim kad si tu, Dejan Cukić iz Polje Ritam Band.
trebaš mi svaki put. Jedan dodir, jedan raz, jedna noć samo za nas. Potraži me u pregrađu, mesec i zvezde kad izađu. Dole na uglu ja čekat ću, jer volim kad si tu, volim kad si tu, volim kad si tu, volim kad si tu. Kad sam dole, kad je pa, meni se on sviđa. Hoću sam, jema daj mi ruku, daj mi reč, daj mi ljubav, daj mi sve. Potrađi me u prelazu, kamo požuri po ulicu. Dole na uglu ja čekat ću, jer volim kad si tu, volim kad si tu, volim kad si tu, volim kad si tu. Yeah! Tu-du-du-du-du-du-du-du-du. Kad sam sam, kad sam ljud, trebaš mi svaki put. Jedan dodir, jedan glas, jedna noć samo za nas. Potraži me u pregrađu, mesec i sve. Idemo dalje, ponovo se prebacujemo sa Ohrida u Temerin. Put me zove Halid Bešlić, druga pesma Miloša Kovačevića, koji je to radio sa Marijom Čeribić. Brat i kum opušteni, gledaju za sada 5 glasova dodeljeni. 3 glasa od Ane, Jelena i Viki. Put me zove, moram poći, snjegovi su oko. Svani, stara ljubavi, sa mnom ostani. Stara ljubavi, sa mnom ostani. Trenutno 4-4, da vidimo. Ali napet, trenutno je sada 5-5. Ana je dala za 1, Bosana za 2. Trenutno je 5-5. Da li nešto može da se promeni do kraja druge pesme? Ej zoro, ej zoro, ej zoro, ne svani, ne svani, ne svani. Stara ljubavi, sa mnom ostani. Stara ljubavi, sa mnom. Da vidimo, 5-5, 6, ajde, ajde, 6, ajde, dajmo, dajmo, pa idemo, 6-6, ovako sledeći put odlučiti o čemu se radi. Aleksandar Josifovski, Ohrid, bravo, maksimalnih 6 glasova. Dobro veče, Sanja. Dobro veče, što me ti ne izvede uz rok da igramo, ja još to da doživim. I ono kolo obećano i sve sam objedinila. Ali, lako je tebi kad lepo igraš, možeš svašta da igraš. Miloš Kovačević, Temerin, opustio si se, možda više nego ja. Sigurno. Sigurno. Dobro, gasimo ove tastere i sada idemo da vidimo, ovo je interesantno, rock protiv folka, interesantno. Pa nerealno. 6-6, da. Nerealno. Pa realno. Da.
Nerealno. Da. Dobro, ajde, glasajte. 3-4 sad. Ma jebi. 3-3. Niste ništa čuli. Samo ste čuli 3-3. Ej. Evo ja ću prvo. Ajde. Kandidat broj 2 mi je onako po repertoaru bliži i to je jedini razlog što sam pritisnula taster broj 2. Nerealna je ovo konkurencija. Svaki je u svom fahu fantastičan večeras bio. Čestitam. Dobro, hvala Jelena. Hvala puno. Miloše. Dva loša. Dva loša. Idemo. Miloše. Dobro večer. Dobro večer. Ne, kaže Miloše, kaže da. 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 Da, Jelena. Kako? Da, Jelena. Da li ti, Miloše, znaš ko je radio pesme koje si ti pevao? Moram. Dragan Stojković Posavac. Da li ti znaš da ja sedim ovde pored živih? Da je ona neinformisana. Ja sam oduševljena. Ne samo da je Bosanac radio, nego je Snežana pevala prateće vokale. To su antologijski... Pa i ona zato glasala. Antologijski hitovi. Nije pa naravno, ko nije za sebe, nije ni za drugog. E, važno je da je Viki i Beku tada šovne roke. Ali ja sam oduševljena. Kakvi su ova antologija? Ali Bosanac, što se ti onako ne k***iš kao Miliju? Pa 11 miliona je... Ja napravim ovako... Ne ume. Bacim 11 miliona. Zamisli, još da to objavim. Kuku, majko bi živio. Zamisli, Jelena, da na to kolo on još i zapeva. To bi bilo 110 miliona. Da, tako je. Ali ja želim da gledaoci znaju kakve si ti hitove, majstore, napravio. Pohvali se. U svakoj emisiji moramo da imamo jedan deo kada pričamo o tebi. Ti si živjela u Zemunu, u provinciji, nisi znala šta se radi u Beogradu. Hvala, dečko, nemoj o Zemunu tako. Pa provincija Beogradska. Ali kandidat broj 1, volim kad si tu, baby, znači objašnjavaš. Love you, baby, too. Dobro, Mili... Mili je pravi. Oboje odlični, ali nekako, Miloše, ti si više energije izbacio. Ja sam samo po tome ono gledao, ajde sad da vidim ko će više i Miloše je pritisnuo. Ajde, Boske, čujem tebe. Ovo sad ispada kao da smo se dogovarali. Pa ja stvarno ne bih bio karakter kad ne bih glasao za drugog kandidata koji je bio egal prvom. Ja samo imam pitanje, Bosanac, izvini za tebe. Je se Miloš popravio u odnosu na prošli krug? Neverovatno da je, što bi rekli kod nas, od blente enakog postade pjevač. Ostao sam blento i dalje. Nemoj se davat blentaluku, nego se u pamet boja glasa, trileri, samo koči i konačno poči ono što sam ti govorio, razmišljati o čemu pjevaš. Bore me glava od njega. U njega me bore glava. Zato sam ga i gurnuo kod tebe. Ozbiljan napredak. Dobro, čujem šta kaže Ana. Čekaj, nisam rekao za rokera. Pa ja sam stari roker beogradski. Pa glasao si za njega, znači da je dobar. Samo u preglasavanju, ja kažem u preglasavanju. Izvini onda, ništa. Bio si odličan, Makedonac. Hvala puno. Poubao peš, poubao ti se ne razume što peš, ali si dobar. Vrlo se razume šta peš. Josifovski. Odličan je bio. Ana, izvoli. Bravo, Đole. Josifovski bio si nadmoćniji po mom mišljenju. Večeras u ovom duelu. Rok je rok, šta ćeš? Šta kaže Viki? Hvala puno. Da čujemo Viki sad sa stručnjom. Pa zato što sam, mislim, ja, kad ja pričam, tad je najveći rejting. Kako si izdala radimo? Onda se svi nakače, ne bili do minuta slavi. A pogotovo Bosanac, mislim, ovo je bilo upućeno Bosancu. Ajde, Viki, završimo. Dobro. Miloše. Nije ni počelo. Mi ovde... Rejting. Ne završi. Evo ti ga sad. Čuti. Miloše, mi ovde volimo kad neko... Zaslužio. Ne pukne pod pritiskom, odnosno ko na ovoj ringli ovde uspe da se izbori i da bude još bolji nego što je bio u svim prethodnim krugovima. Ja sam te sticajem okolnosti slušala i na probi i ti si pobedio sebe večeras u odnosu na bilo koje tvoje pojavljivanje, a i u odnosu na ono što si danas pokazao na probi. Bio si odličan, to znači da možeš. Što se tiče Aleksandra Josipovskog, ja njega obožavam i uvek ću glasati za njega i on će mnogim rokerima u ovom takmičenju pomrsiti koncert. Pošto ti njoj daješ da komentariše ono što nije glasala. Kako je izdala narodnu muziku? Nisam izdala, ali Josipovski je fenomenalan. Pa ona je poznata rokerka. I uvek ću glasati za njega i tu nema priče. Sale, ajde. Šta je bilo? Ajde. Maro. Preglasavanje. Maro duša.
Miloše, ti imaš strašnu neku energiju, neku, neki šiz imaš, ti dečko, nisi dobro, mislim, ali to je u redu. Što te boli glava od njega? Ali to, pa zato što on sve čuje, ali izgleda kao da me ništa ne čuje. Razumete, na probama. I onda on dođe na takmičenje i ovo si večeras stvarno radio jako, jako dobro. Bravo i vidi se ozbiljan progres u odnosu na prethodni krug. Bravo, Miloše. Hvala lepo, Marija. Ja bih voljela da vidim te vaše probe, da moram da je šou. Pa dođi. Pa dođi. Josifovski, prva pesma za tebe nije problem. Druga pesma za tebe je bila problem. Ja ti čestitam zato što na konstantno ponavljanje menjati pevačku deonicu na način na koji si ti to, odnosno mi smo uradili, držati se toga i držati pažnju jeste zadatak. Hvala ti. Hvala i tebe puno. Hvala. A ne, ali žiri je stvarno, mislim. Šest, kraj, ovo, tri, tri. I onda kažu, Popoviću, ajde ti sad u ovom. Ne, ne, sve bilo fair play. U isto vreme, bez mene. Ajde, ste to da rešite i bez mene. Što? Ma nismo, nerealan je. Ajde, Sale, znaš ti to najbolje, ajde. A mislim, ja ću vam reći jednu stvar. Miloša sam u prošlom krugu pustio na iznenađenje svih vas i gledalaca i publike. I opravdao. I bio je loš. A sam ga pustio zato što znam kako peva, jer dečka poznajem 100 godina. Sad si bio zaista dobar. Ovo ti je treće pojavljivanje Josifovskom, 7. Puštam Josifovskom, zato što su gotovo vrati 7 krugova kao... pohvali u četvrtfinalu. Bravo, čestitam. Ja mislim, odlično ste radili ovaj posao, ali ništa manje ni Marija sa svojim Milošem, tako da još samo malo nedostaje u tom baražu. Ali vidjet ćemo koliko će biti popunjenih mesta, tako da sačekajte još kraj emisije, tad će se sve rešiti. Do tada, još jedna devojka će nam pevati.